Gasto su pustili snimak koji ga je strašno potresao. Mogu da gledam slike, ali nije mi svejedno kada joj čujem glas. Večeras je u emisiji Roditeljski sastanak Gasto zapušten snimak njegove izoričine lažne svadbe iz četvrte sezone realitija Parovi. Svadba nije mogla da prođe bez prisustva Nenadove majke, koja nažalost više nije živa. Kada je ugledao na snimku, Nenadu nije bilo svejedno. Jedva se sustržao da ne zaplače. Čak je u jednom trenutku morao da napusti emisiju, ali se ubrzo i vratio. Nisam još spreman da gledam majku na videozapisu. Imam je na ruci, slike mogu da gledam, ali kad joj čujem glas, nije mi svejedno. Izjavio je reality takmičar.